Moguća neka poslovna saradnja sa Tigrom. Tigar je jedan od naših najpoznatijih brendova za izradu, ajde kažem, svi ga se sećamo iz onih starih vremena što se tiče lopti i rekvizita za sport. Ovo što držite u rukama je, rekao bih, taj početak saradnje sa vašim inicijalima uređenom. Pa jeste, ovo je početak neke saradnje, pošto sam ja osnivač akademije od pre, ajde kažem, koliko već, 65 dana, 62 meseca Košarkaške akademije Rebrača u Beogradu, i ovo je neki početak sa loptama, sa inicijalima akademije i nadam se da će biti uspešno. Da, ste se sastali sa direktorom Tigra, Vladimirom Ilićem, čelnim ljudima, imali prostor za neku buduću saradnju? Pa ima, bio sam i sa direktorom i videli smo se jednom i u Beogradu, ovde, tako da postoji, mislim, atmosfera je pozitivna, Tigar se vraća na ulazi u neke lepše dane i rade mnogo, mnogo dobro i kvalitetno, i zašto ne iskoristiti mogućnosti?